Program koji sledi nije pogodan za gledalce mlađe od 12 godina. Nemoj da pokušaš nešto. Treba nam najfinija cedevita kombinacija. Okej. Prvo naranđa. Dobro, svi vole naranđu. I sada... malo cedevita od zove. Od zove? Pa da li si ti lud? To niko ne voli. Verujte mi. Ko pije cedevitu od sole? Tvoj je sastanak. Zašto ne kreneš da pričaš da mi kažeš šta želiš? 500 dinara. Brate, jedan cvić. Kako si do toga došao? 350 za pakovanje cedevite koju si ukrao. I još 150 za bol i patnju Jovana Rozića. O da. Sjećam se njega. Ti mora da si glavni. Daj da skapiram ovo. Ukradem ti cedevitu. Ubijem Rozića od batina. I onda ti dođeš ovde i doneseš mi još cedevite. Briljantan plan, druže. Briljantan. Pogrešio si jednu stvar. Puc, puc, jezik ti isplazi. Ovo Puc, puc, na uši ti izlazi. nije cedevita. Puc, puc, zabavno pucketa. Puc, puc, u ustima raketa. Puc, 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 puc. Puc, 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 puc. Provedere vitamina. Dva okusa vina. Šta je bre ova cedevita? Plava je kao zova. Koristili smo drugu strategiju mešanja cedevita, ali veruj mi, zova se ni ne osjeća. Možda je plava, ali je najbolja. Dora. Jeste. Zova, limun, ananas, šta god, brate. Samo nastavi da donosiš ovakvu. Samo zapamti za koga radiš. Šta si rekao? Samo kažem, treba da znaju da rade za tebe. Kao da to već ne znaju? Jel kažeš da su glupi? Ne, ja samo kažem... Okej, znači ne misliš da su oni glupi? Pa ne shvatam, da li kažeš da sam ja glup? Ne, ajde tako si, ja samo Ne, nego ti pričaš za mene. Kao da nisam dovoljno pametan da to već znam. Jel to pokušavaš? Jel ti je to plan? Tako se. Ajde, zašto samo ne smirimo? Vitamin X kaže da se smirimo. Ja sam smiren. Uz mene se uvek nešto daje, otvara se kao jaje, to su moji drugari. Pogledaj, brate, pogledaj igračku. Helikopter. Nije loša igračka. Okej, Vitamin X. Sljedeći video.